Ona je pomerila granice pop muzike u Srbiji, a postala je i ikona dream popa mlađih generacija. Kantautorka Tam bavi se kontradiktornostima ljubavi, ali svim onim temama koje su zumerima vrlo bliske. Tamara Popović Tam je naša gošća. Dobro jutro, Tam, dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla. 2019. godine ste rekli da ste doživjeli prvi veliki hajp u muzici. 5 godina kasnije, da li je taj hajp dostigao vrhunac? Pa, nadam se da nije još dosegao vrhunac i da tek je put preda mnom. Tako da tu smo negde na sredini. Imate mnogo nove publike, mnogo mlade publike i kolika je negde, ne mogu da kažem odgovornost, ali u pravcu u kojem će se vaša karijera nastavljati? Pa, definitivno osjećam odgovornost i osjećam da ljudi nešto očekuju od mene, ali također se nadam da ću proširiti tu publiku. Mislim, očekivanja će biti veća, ali nadam se da će i biti sve bolje. U jednom intervju ste rekli, ja sam svojstvena i to nije preterano pametno nekada. Kroz koje ste sve izazove prolazili dok niste stigli do ovog mesta? Pa, mislim, ovde birati da se baviš autentičnom muzikom koju zapravo stvarno najviše voliš, nevezano za trendove i za ono što je popularno i za neke možda izdavačke kuće koje se grupišu i tako dalje, jeste malo teži put, ali meni je jedini ispravan. Interesantno je što je popularni izvođač Voyage jednom prilikom rekao ne želi više da se bavi muzikom jer niko neće slušati njegovu muziku za 20 godina. Kakav je vaš stav u tom smislu? Da li planirate da pravite muziku i da se nadate da će za 20 godina neko da je sluša i dalje? Pa ja se nadam, baš zato što ne pratim nužno trendove, mislim da moja muzika ima malo vanvremenski u notu i zato što sam kantautorka, ljudi se više vezuju za mene i zato što sam iskrena. U jednom trenutku ste rekli da niste formalno muzički obrazovani i da vam je to zapravo korak napred u karijeri, tačnije da vam je nešto osvestilo što možda niste znali, ne biste znali da ste završili sve škole, a u kom slučaju je to posebno izražajno? Pa što se tiče kreativnosti, mislim da dosta pomaže zato što kada se školujete što se tiče muzike, nekako sve vam je u nekom, ono, tačno znate šta čujete i sve vam je u nekoj kutiji i onda mislim da ovako imate više kreativnosti i znate šta dobro zvuči i onda vam to nekako, tako vam nekako ide prirodno. Samo što nekako sve više menjam stav što se tiče toga i želim da se obrazujem, samo ne nužno formalno, već nekako neformalnije. Bitno je da se obrazujete u tom smislu zato što onda imate više alata da koristite kad pravite muziku. Vi koristite razne alate dok pravite muziku. Na kraju krajeva vi pišete pesme, izvođačica ste, ko miksate, ko producirate neke spotove, ako se ne varam, i montirate. I koliko je to zahtevno, ali s druge strane kolika je privilegija. Pretpostavljam da je sve u vašem radu onako kako vi želite. Uglavnom jeste. Očekivala sam jednu, dobila sam drugu i neki spot koji uopšte nisam žela da ispadne tako. Uglavnom jeste i zapravo sam najnezadovoljnija projektima kada nisam znala šta želim, a moralo je da se izbaci i sad nekako shvatam nije moralo da se izbaci, tako da nekako što više imam znanja i iskustva, sve više znam šta hoću i nekako dok pišem pesmu, dok radim muziku, već znam kako vizualno želim da to izgleda. I to uglavnom izgleda nekako blisko mladima i teme su bliske mladima. I koliko je izazovno u ovom svetu gde je nekako šok nekako najpopularniji stvarati nešto što nije toliko šokantno, eksplicitno i osvojiti srca mlađe publike? Pa, mislim da je malo sporije, ali mislim da je dugotrajnije. Kantautori u Srbiji kakvu imaju poziciju, ako vas pitam, pogotovo kad počinju da rade? Sve bolju nekako. Mislim, nije sad savršena i sjajna, nekako što nas je više, to se više podržavamo i to možemo više da uradimo jedni za druge, tako da baš mi je drago što vidim da sve više mladih ljudi se odlučuje na taj korak. I u Srbiji je tako, ali i u regionu. Vi sarađujete sa hrvatskim izvođačima. Mijač smo mogli da vidimo malo čas u Vanilla Sky, također Z++. Kako teče ta saradnja sa hrvatskim izvođačima s obzirom na to da smo zemlja pored zemlje? A čini mi se da u ovom kontekstu ovog žanra je ta saradnja neophodna, jer to je nekako, ne mogu da kažem novi žanr, ali kod nas jeste jedan ovako svežiji, drugačiji. Pa jeste, to je neka vrsta novog talasa kao što je bilo. No, ranije, ja bih bar rekla, zato što se svi povezujemo, družimo, volimo se i mnogo je bitno da se držimo zajedno, zato što tako ojačavamo i svoju publiku i što više ljudi će saznati za nas i za njih ovde i za nas tamo. Tako da baš je vredna stvar i ja
album koji trenutno spremam, radim, ono pola njega će raditi hrvatski umetnici. Tako da, što se tiče produkcije. Kada se album sprema, u vašem slučaju pretpostavljam da to duže traje nego nekom uobičajenom izvođaču koji jasno ima podeljene poslove ko šta radi, imamo rokove, pretpostavljam, i to jest imaju i moraju da urade sve u nekom trenutku. Koliko će trajati to stvaranje albuma? Šta, kad mogu fanovi da očekuju? Pa traje, ali umeđu vremenu smo našli još neke nove projekte i obaveze, tako da čućete i za to. Trebalo je da se izbaci sada, ali će sledeće godine. Nismo sigurni u kom trenutku, zavisi to od tog projekta. Ali da, svakako jeste malo sporije zato što ja radim sve. Tako da, da, ali mislim da će biti to kako treba i nekako dolazi sve na svoje mesto. Postoje mladi koji vas gledaju i misle da žele da idu tim putem, a šta biste vi njima rekli u smislu kojih pravila treba da se drže da bi ostali na svom putu? Pa ne postoje pravila, samo da mislim da ako osjećaju nešto u sebi što treba da izađe napolje, da treba to da urade i da se ne plaše ničega zato što nikad ne znaš šta može da se desi i svakako treba da rade bez obzira na sve okolo što se dešava. Je li bilo kod vas straha u nekom trenutku u mlađim danima? Pa jeste, uvek postoji strah. Sad opet sam uplašena zbog nekih novih projekata i novih stvari koje radim, ali baš zato znam da se krećem napred zato što izlazim iz svoje zone komfora. I svaki put je nešto sledeće čega se plašiš, a nešto drugo, na primjer, bila sam nešto sad kad je bio Baby Lazanja u Beogradu, bila sam u Domu omladine i nekako mi je sve to izgledalo manje nego pre nego što sam imala svoj prvi koncert u Domu omladine. A tada mi je bilo mnogo strašno i tako mislim da je generalno za sve korake dalje tako. I Mija je tada nastupala prvi put u Beogradu. Da, to je bilo u stvari sad u Barutari. Jeste. I kako je to proteklo, prvi njen nastup i vaš zajednički, pretpostavljam? Prelepo je bilo, publika je bila divna. Baš sam bila ponosna što su je toliko podržali jer je prvi put tu. Bilo je mnogo ljudi, bila je divna atmosfera, tako da baš onako jedno prelepo večer. I još jednom za taj album u kojem ne smemo očigledno ništa da znamo, ali možete nam bar nešto otkriti u smislu da li će tu i dalje šljokice biti taj neki motiv koji je tipičan za sve vaše dosadašnje radove. Pa bit će šljokice. Mislim da je to kao neki nužni sparkle. Ali da, bit će dosta različitih stvari. Mislim, sve je to upakovano u nešto što liči, jer prosto moj glas i moj način izražavanja jeste specifičan, ali žanrovski se dosta poigravam, tako da bit će svega. Svakako nije kohezivan i ono jedna pesma puta 10, nego je menja se. Tam, hvala vam što ste bili gošća Euronews jutra. Tamara Popović Tam je bila sa nama. Kao što ste čuli, sledeće godine očekujemo i njen novi album.